Все окей, бар, Марія з нами. Марія. Марія, може кратко само? А що се сада дешавало у фронту? А шта она буде решила сама че вручити? Како је Миљана сада? Одлично. Психички је добро? Јес. Kada će doneti odluku šta će se desiti u planu šta je odlaču? Mislim da će, da neće odrazići moći jer je pila ove lekove. Sada je razgovarala i sa lekarima. Jednostavno, više svi kažu da je trudnoća pod visokim rizikom. Čak njen život je ugrožen. Zbog onih operacija je uvećan D-dimer, trombociti, tako da... Da li su nas obraćali u realitu? Da, da, vraćam se. Došla je na pregled i vraćam se. Jeste vi okej? Kako da vam kažem? Kako mogu da budem na tih pregledakvih problema i... To znači da je ova trudnoća nije trebala u ovom trenutku? Naravno da nije trebala. Naravno da nije. Ali, Miljana, ne razmišljam. Čuli ste da je Zola stigao? Ste čuli da je Zola stigao sinoć? Ne. Gde je stigao? Stigao u Srbiju. Pa dobro. Neka moj sreći. Mnogi su ga očekivali ovde. Kratko si zadržao. Samo da vidim gde mi je brat u kom kasnici. Zalite, moram se ponovo. Mislim da je to. Kaj da se kontaktirao Zola na tim sadom? Ne možete uzela mene da kontaktira. A šta mislite kako će sutra da budu luda kući? Ja ne znam što bi ona više nastavila bilo kakav kontakt. Kad se nije javljao, kad je trebalo, dok je bila trudna, rođendan nije bio, ništa nije dobilo, nijedan znak pažnje od njega. Po meni je besmisleno bilo kakav razgovor više voditi sa njim. Izvinite, moram da idem, brat mi je ovde, pa idemo za Niš. Važi.